Povodom završetka tradicionalne čitalačke značke u osnovnoj školi 8. septembar organizovano je druženje dece sa piscem Dejanom Aleksićem. Deca kažu da vole da čitaju. Ne mogu da opišem tu ljubav prema knjigama. Koju nagradu si dobio? Prvu. I u prvom, i u drugom, i u trećem razredu. Značajni su za obrazovanje, za lepi izgovor, za bogaćenje reči i tako dalje. Ja veoma volim da čitam knjige. Ja sam najviše obožavala dok sam bila mala, dok još nisam znala da čitam, da mi baka čita razne knjige ili bajke. Volim da čitam mnogo, zato što knjige su mi zanimljive. A da li si dobio možda neku nagradu za čitalačku značku? Jesam, dobio sam jednu knjigu i dobio sam diplomu. Aleksić objašnjava da piše knjige kakve bi voleo da je čitao kao dete. Kaže da mu je književnost za decu način da vodi unutrašnji dijalog sa detetom koje je on nekada bio. Kako bi se to reklo, novije generacije, veoma volim ove neposredne susrete sa decom, jer očekujem da susret donese razmenu dobara, da tako kažemo. Ja nisam od onih pisaca koji stanu pred decu i saopštavaju neki sadržaj, očekujući da deca to prihvati i da se na tome program završi. Zapravo, meni treba ta dvosmernost, meni treba interaktivni pristup u programu, deca to vole. Njima je dovoljno već u školi što su prinuđeni da usvajaju sadržaje kroz ex katedra sistem, dakle nastavnik je autoritet koji nešto saopštava, oni to upijaju. Ja više volim da to bude razmena i da i ja sa programa odem obogaćen nečim, i uvek tako bude. Druženje Aleksića sa decom biblioteka je organizovala u znak zahvalnosti mališanima koji su bili deo ovogodišnje čitalačke značke. Smatrali smo da smo ostali dužni na neki način deci, učesnicima, takmičarima ovogodišnje čitalačke značke, 13. po redu, i rešili smo da ovog puta Dejana maksimalno iskoristimo, da on bude gost biblioteke u prepodnevnim časovima, da se druži sa decom, jer on je osvojio gotovo sve moguće nagrade za dečju književnost i već u ranim prilikama kada je gostovao u Pirotu pokazao se kao izuzetan animator i zaista ume da privuče pažnju dece. Dodaje da je u planu da do kraja godine organizuju još druženja dece sa piscima, čije je stvaralaštvo namenjeno najmlađima.